Dragi voditelji, dobar dan. Dobar Ivo, dan. Kako je bilo na moru? Lepo, pravo. Šta lepo, ja? Ti se kupala dok smo mi radili, ja? Jeste. Gospođice Aleksandra, jesmo se naradili? Jeste. Kako smo prošli u školi? Super. Stvarno? Oho! Petice? Sve. Tako je. Jer samo onaj ko ima sve petice može da dođe ovde i da bude voditelj. Gospođice Emo, sjajno ste odradili prilog iz Bele crkve, moram da priznam. Gde ćemo sad? Hoćemo da pravimo još neki prilog. Hoćemo. Gospodice Emo, samo da pitam nešto. Vi ste mi predložili da napravimo prilog o YouTube-u, o nečemu, ne znam šta je to. Pa to je u stvari meeting YouTubera, gde dolazi dosta dece i mogli bi da napravimo nešto i o tome. Dobro, gospodine Lazo, dođite ovaj, nemojte se plašite, Eme. Gospodine Lazo, jeste vi upoznati sa tim meetingom YouTubera? Jes. Hoćete i vi biti sa Emo? Naravno. Odlično ste i vi odradili prilog iz Bele crkve. A ono što vas danas čeka, to su letni programi. Naime, grad Beograd je rešio da pokloni deci, a to su besplatni letni programi i to na širom Beograda, na lokacijama koje ne možete da smislite. Vidjet ćete naše goste, upravo ih stojali sada, vidite, hoćemo jedno jeeeeee! Tako je, hoćemo da damo jedan aplauz, a? Nije lako ovo vreme doći. Evo, pogledajte ih, kako su oni lepi, divni i fantastični. Ali mi počinjemo sa zvezdicama, je li tako? Jeste. Hoćemo mi malo da presišamo naše goste. Može. Šta oni znaju? Imamo tu jednu zvezdicu. Gospodice Aleksandra, vi ste doveli, je? Jeste. Odakle? Iz Zuba. Kako se ona zove? Bojana. Stvarno, gde vam je ona? Ona je u publici, sad ćemo da je pozovemo. Stvarno? Da. Pa pozovite ih. Jedan aplauz za prvu našu zvezdicu. Gospodica Bojana! Izvolite, gospodice Bojana. Izvolite. Odakle mi dolazimo? Ja sam Dana Mladenović, dolazim iz Banjana, imam 11 godina, završila sam 4. razred osnovne škole Rajko Mihajlović Banjani u koju idem. I kako vam je tamo, pogledajte, tamo sada gleda 5 miliona ljudi širom Srbije, Republike Srpske i širom sveta preko satelita. Kako je u vašim Banjanima, ja? Pa lepo je, ima dece i svaki dan se skoro igramo. Sad opušteno, ja, gotova škola. Jesi dobra u školi bila? Da. Kakva je to škola? Imaš dobre učitelje, učiteljice? Da. Recimo za početak, da li bih htela nešto možda da nam izvedeš? Pa da. Ajde vidimo, pomerite se vi malo, molim vas, jedan veliki aplauz za Bojanu. Bojana, izvoli, stani tu i počni. Hodit naša babuška, hodit naša babuška, palačka iz tuća. Gavariju ja babuške, vizavi vraća, vi pešti ljekarstva, buđeš ti zdarova. Jesli buđet gorka, no što že tu takova? Ti pa čerpiš čutačku, a ujedit vrać. Moj s taboj na ulice, pa igrajem njać. Budem begat babuška, prigat visoko. No što že tu takova? Eta tak lehko, gavarit mne babuška. Šta mne, doktora? Ja ne zaboljela, prosta ja stara, prosta očin staraja, volasi sedi. Gde-то потеряла я годи молоді, где-то за далекими, за лесами темными, за горой высокою, за водой глубокою. Как туда добраться, людям неизвестно. Говорю я бабушке, вспомни это место, я туда поеду, поплыву, пойду, годы молодые я твои найду. Вау! Браво, Бојана, кажи, молим те, па то није на српском, то је на руском. Да. И толико пуно си рецитовала баш на руском. Да. А ти био тешко да научиш? Ne, bilo je lako. Sandra, molim te, malo nam približi ovakvu zvezdu, još nismo našli. Približi nam malo gospodicu Bojanu da vidimo šta ona radi i imaš ti neka pitanja? Ima. Šta planiraš u buduće? Pa, u buduće planiram da postanem dečiji pedijatar. Kako misliš, pedijatar? Da. Wow, čekaj, stani, polako. Pedijatar to znači dečji doktor? Da. Ti si humana devojka, a? Pa. Da lečiš decu?
Da. Onda jedan aplauz, molim. Da. Zvuk, izvinjam se što sam se nešao. Šta radiš za vreme leta? Pa, za vreme leta igram se sa drugarima i mnogo nam je lepo. Jedan veliki aplauz. Imaš još neko pitanje? Pa, imam. Ajde, da čujem. A zašto si baš ruski izabrala? Pa, volim mnoge jezike, ali mi je ruski najzanimljiviji. Hvala. Bio je to Bojana, jedan aplauz molim. Dakle, nastavljamo našu emisiju. Ako ste začuđeni, zadivljeni ovim lepim, divnim licima, onda znajte i mi smo. Šetići tako košutnjakom, ja sam naletao na jedan divan dvorac. Kuća liči na dvorac. Ušao sam unutra misleći šta se ovde dešava. Kad čujem deca, deca se igraju, deca pevaju, deca svašta lepo rade. Kako se zovete, pitam, oni meni kažu čarobna kućica. Molim? Šta je ovo? A čarobna kućica, znači vrtić i šta je još, i jasle, i radionice, i igronice, i svašta čarobna kućica. E pa izvolite onda jedan aplauz za našu čarobnu kućicu. Iz nje izlaze gospodin koji se zove kako? Vasilije. Vasilije, dobro. Gospodin koji se zove? Petar. Petar, hoćete nam predstaviti vaše drugarice? Kako se vi zovete? Zovem Tijana. Tijana i? Tara. I Tara. E, dakle, sve sam upamtio. Vasilije, ti si Vasilije, jel? Ne. Mislim, kako zoveš? Tijana. A, onda si ti Tara. Ajde, ne. Tara pro... Ne, ja sam Vasilije. Pa sad nešto zabrljao. E, dobro, izvinite, molim vas, kako se vi zovete? Tara. Dobro, a kako se ti zoveš? Petar. Petar, dobro. Pa ko će prvi? Hoćemo prvo Petre, ajde ti. A nisi ti Petar, jao! Ti si Vasilija, tako? Da! Ljudi, ne znam šta mi je danas, moram, ne, jako sunce, sve živo se. Pa šta je smešno, izvinite, molim vas, što sam pomešao imena, jel? Da! Je, znači ovako, je, ponovo. Tara? A ne znam ja Tara! Je! Petar, dobro. Vasilije? Tijana. Tijana i? Tara. Tara, dobro. Onda sam ja Vasilije. Ovo ti je Vasilije. Ovo ja. A, izvinite, gospodin. Dobro, izvinjam se. Iznervirali smo malo Vasilija. Hoćete vi prvi? Ne. Ajde, da čujem pesmice, može? Da. Ajde. Pala je noć, u travi zlatna zvezda se pojavi, to vredan svitac mali, svoj svetionik pali. Bravo, jedan aplauz. Vasilije, šta ćeš ti biti kad porastiš? Fudbaler. Stvarno? Wow, najbolji na svetu, jel? Dobro, kaži mi, molim te, kako ti u čarobnoj kućici je? Lepo. Šta radiš tamo? Igram se za drugarima i učim. Učiš? Da. I lepo ti je dok učiš, jel? Da. Ti si jedinstven slučaj. Bravo, Vasilije. Koga ćeš da pozdraviš? Mislim, devojku, ne, a? Ne. Dobro. Mamu, tatu, koga? Druga. Društvo. A druga, a? Da. Koga? Petre, ja? Da. Dobro, pozdravi ga, ajde. Čovjek ima mogućnost da pozdravi pola sveta, on pozdravlja svog druga Petra koji je ovdje pored njega. Pa sam blesan, pošandrcat ću nešto. Molim te, Vasilije, hoćeš da daš gospodici Tijani da ona uzme mikrofon, ne može? Da. Gospodici Tijana, ko vas je ovako lepo sredio? Mama. Opeglala, jel tako? I čačkala uši i se rekla, moraš da budeš lepa, jel? Tako je. Sva si mi nešto u cvetiću, jel? Samo ostao ti je džem dole na prstima, da znaš. Nije to džem. Nego šta je? Lak. Jo, izvinjam se, ja mislio da je ovo džem na prstima. Pa rekao, šta si nabila noge u džem, jel? A ne, lak, dobro. Nisam znao da se i noge lakiraju. Je mogu ja da lakiram moje noge? Ne. Što? Pa muškarci ne lakiraju. Ne lakiraju noge, jel? Ne. Dobro. A imaš ti neku pesmicu? Imam recitaciju. Ajde, stavi mikrofon tako tu i počni. Može. Oj, oj. Šta? Ne sjetim se početka. Sjeti se kraja. Aha,
Okej. O čemu se radi u toj pesmici? Da je neka devojčica ponekad ljuta. Aha, ja se često naljutim i sednem kraj vrata, je li to? Ne, ja se često naljutim pa stanem za vrata. Pa se srdim i srdim i srdim po dva, po tri sata. Pitaju me i otac i tetka i mama šta je tebi Jevice, pa ne znam ni sama. Kad čelo razvedrim, to me stane truda, onda pitam samu sebe što sam bila luda. Ja luda? Ne luda. Mogu da me kaže sam ja luda? Ne ti. Nego ko? Nego ona. Ona u pesmici. Da. Sad mi je lakše. Ja vidim, ti gledaš mene i kažeš što si bila luda. Neko, kako ja mogu da budem luda? Izvite, molim vas. Šta je smešno ovde? Osuce, gospice Taro, preuzmite mikrofon, molim vas. Kažite mi, ko je vas sredio jutros? Mama. Mama, jel? Je vas oprala u veš mašini? Ne. Pa vidim da ste sve nešto lepo sređeni. Dobro. Kako je tebi u čarobnoj kućici? Lepo. I šta ti radiš tamo? Igram se, učim. I ti učiš? Blago vama, deco. Pitaj, molim te, Tijanu, koga će ona da pozdravi? Slobodno je pitaj, ajde. Koga ćeš ti da pozdraviš? Lanu. Koju Lanu? Pa Lanu Kostić iz vrtića. I ti iz vrtića? Da. Pa dobro, ja sam mislila da ćeš da pozdraviš, recimo, ptičice, leptirove, travu, ali dobro, Lanu Kostić iz vrtića. Ajde, izvoli, Taro, molim te, da čujem tvoju pesmicu. Zlatno leto, zlatni čunj. Dobro. Stigle trešnje, cveta jun. Dobro. Dobro. Znači, zlatno leto i zlatni čun. I stigle su trešnje i cveta jun. Šta ide dalje? Peđolinu raste nos. A ne, ne, nije to ta pesma, jel? Nego šta je, šta ona treba da kaže? Ne zna neko od vas? Niko ne zna. Stvarno? Pa šta ste onda učili? Matematiku, jel? Ajmo. Ajmo iz početka. Zlato leto, ajde. Zlatno leto, zlatni čunj. Stigle trešnje, cveta jun. Bravo, Taro, super. Ajmo ti ja zajedno, ti me podsjećaš na jednako leptir. Hoćemo leptiriću Šareniću. Je može? Ili o babi, recimo, a? Ne. Ili o čemu još, o čemu ste još učili pesmice? O? Jeste učili... Ljubičice, lepotice. O ljubičice? Da, ljubičice, lepotice. Da. Digni glavu. Pa nisam ti ja ljubičica. Što mi kaže da sam ja ljubičica, jel? Nije. Pa šta gledaš u mene, gledaj u gledaoce, ne baš u mene. Mislim, sad... Upiški ćemo se od smeha ovde. Ljubičice, lepotice. Digni glavu i stravi se. Dobro. Dalje. Oj, sad se ne sjećam. Moram malo da promućkam, dobro. Taro, ne sjećam se. Koga ćeš ti da pozdraviš? To mi je važno. Sestru. Sestru? Pošalji joj poljubac s nama. Ona je i tam. Pa ona je iza tale kamere. Ja ubiću sebe. Ja znam koja je joj sestra. Koja je sestra? Gala. Ti sve znaš, jel? Ti sve znaš, ti si... Sveznalica. Sveznalica, jel? Ne. Mahni joj tamo, slobodno. Ona nije tamo, ona ga... Kod kuće, jel? Da. Pa ona te sad gleda. I kaže, vidi moja sestra što je lepa. Dobro. I, da, zaboravili smo gospodina, šta je? Šta je? Joj, daj mu mikrofon, molim te, da vidim. Dakle, gospodice Taro, ne, opet sam pogrešio. Gospodin Petar, jel tako? Yes. Izvolite, gospodin Petar, stavite mikrofon pod nos. Izvolite. Ma ne, brate, ovoliko baš pod nos. Ovoliko pod nos. Izvolite. Ti njega moraš da gledaš, jel? Ne. Pa da. Imate vi neku pesmicu? Da. Ajde.
Sprema se pače, sprema se prase. Kuda to idu, na more zna se. Sucobran vuku, kišobran vuku i druge stvari i čamac stari. Vide i zeče pa skromno reče, mogu li s vama sunce me peče? Wow, jedan aplauz! Bravo! Kaži mi, mene interesuje, kako to prase da ide na more? Izvinite, molim vas, je biste vi mogli da vi gledate kako prase leži na dušeku pored vas, a? Da. Izvinite, plivate i onda dođete da kažete, izvinite prase, jel mogu malo da plivam, jel? Mislim, stvarno. Pa čarobno prase. A čarobno, izvinjam se, gospodice. Nije čarobno prase, nego je to samo recitacija. Šta? Znači, ja odem na more i onda se sudarim sa prasetom. Plivam, bum, prase, izvinite prase, jel? Jel to meni treba na letovanju, a? Da. Evo vidi ste, ovako je veselo i divno u čarobnoj kućici. Svratite do čarobne kućice, poklonite se, drage zvezdice, jedan veliki aplauz. Bravo! A ako ove godine svratite malo podno Avale, do Ripnja, tamo je kulturni centar obnovljen i lep, a tamo će slika, da uči decu kako se slika, Nina Manić-Jovanović. Jej! Yeah! Nina, dobro dan. Jel imate neka pitanja? Ja. Da li si ti Jana? Ne. Ona je Iva. Ivo, koje ti je pitanje? Šta vas inspiriše da slikate? Šta vas inspiriše? Mnoštvo stvari. Najviše priroda, životinje, biljke, deca, ljudi, pokret, svašta. A tebe? Ti imaš pitanje? Imam. Da? Kako ste vi zavoljali likovno? Kad ste bili mali? Da, baš kad sam bila mala. Ali negde od petog razreda se to izdefinisalo. Dobro. Da. Znači, od petog razreda, obratite pažnju, počinju da vam naviru talenti. Emo? Šta ćete raditi preko leta? E, to je pravo pitanje, u stvari, zbog koga sam ja ovde. Dakle. Želim da najavim jedan program koji sam osmislila za decu koje su malo starije od vas. To su mladinci od 14 godina i srednje škole. Znači, radit ćemo tehniku akvarel i radit ćemo tehniku akrilnim bojama na platnu. Moja ideja je bila da priuštim klincima u stvari da rade u kvalitetnim tehnikama u kojima nemaju priliku inače da rade i da napravimo slike za kuću i slike za dom kulture. Znači, da oslikamo dvorište vrtića. Imamo onako velike ciljeve, a prevashodno da napravimo dobru atmosferu za rad. Bravo, Nina, jedan aplauz. Jel ima interesenata? Ja želim da pozovem u stvari decu da se jave, pošto program počinje u ponedeljak 7. Trajeće 5 dana. I po 4 sata dnevno ćemo raditi. Zvuči puno, ali bit će fenomenalno. Pa ne može manje. Ne može manje. Svaki dan će se raditi. Nije tako. To ono, dođeš, nacrtaš čičaglišu i posle... Imamo 2 puta po 5 dana. Posle pravimo izložbu i zovemo vas da dođete. Hoćemo, mi sigurno da dođemo. Znači, Dom kulture je u Ripnju, jel? Tako je, on je renoviran, prostorije su prelepe, prosvetljene, divne i atmosfera je mnogo lepa. Jo! Ne zaboravite, ponedeljak 7, u koliko sati? Od 4 do 8 popodne. Kad se mame, tate vrate s posla, mogu da dovedu decu ili deca mogu da dođu sama, pošto su velika i tako. Nina, ja sam zadivljen. Ovo su divne stvari koje ste ranije radili sa decom. Stvarno ste dobar likovni pedagog, koliko ja vidim. I hvala. Meni je jako bitno ovo što će nekom ostati malo u kući, malo će ostati u meni domu. Meni je to isto jako bitno. Ja kad radim sa decom i preporučujem roditeljima da uramljuju radove svoje dece, da deca vide, tako dobiju satisfakciju, vide da su nešto vredno uradili, a i sam proces rada je jako bitan, da oni budu zadovoljni dok rade. Bravo, jedan aplauz! Hvala! Još jednom da ponovim, sutra svi veliki likovnjaci i talenti, ponedeljak 7. od 16 časova Dom kulture Ripanj, pa izvolite, uživajte pod Navalu lepom, divnom, fantastičnom okruženju i slikajte s Ninom. Hvala. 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 A ova velika grupa momaka ovde kod nas, to su naše nove zvezdice u emisiji, kao što ste i videli.
Izvinite, gospodo, jeste vi došli iz Brazila? Odakle ste došli? Ne. Wow! Ajde da ih predstavimo naše zvezdice. Gospodin koji se zove? Aleksandar. Izvolite. Pa dajte njemu onda. Kako se vi zovete, gospodin? Miloš. Miloš, dajte njemu. Tako, pa vi dajte njemu. Mikrofon, tako. Kako se vi zovete? Mateja. Mateja, dobro, pa vi dajte njemu. Kako se vi zovete? Aleksa. Aleksa, pa... Aha, može. I kako se vi zovete? Uroš Pantić. Uroš Pantić. Počet ću sa vama, Uroše. Drage moje voditelji i voditeljke, ja mogu ja malo s ovom decom, jel? Možeš. Može. Uroše Pantiću, kako ti se desilo da si ti, Uroše Pantiću, dobio ovaj gips? Pa pao sam na zidić. Na koji zidić? Pokaži mi ga, da ga ja vidim, taj zidić, a? Na Vidikovcu. Na Vidikovcu, jel? Je bio velik zidić? Velike. I kako ti se desilo da si pa prošla neka devojčica, ti pogledao za njom i puf na nos, a? Nego kako, Uroše Pantiću? Jurio me neki brat. Jurio si se, a? Da. Pa dobro, nisi mogao da smiriš buve u gaćama malo, a? Svi preko leta samo jure, jel? Dobro, Uroše, jel ti ideš u vrtić? Kad mi pođe ruka. Kad ti prođe ruka? A još dva dana mi skidaju gips. Stvarno? Još vidim, dva. Noge tu se ovde nešto nacrtaju na taj gips i to, a? Da. Ko to sve, a? Neki ljudi. Neki ljudi, dobro. Koga ćeš ti ja pozdraviš, Uroš? Moj sestru. Dobro, a kaži mi, znaš neku pesmicu? Znam. Ajde, stani ovde da čujem. Izvoli. Jedan aplauz za Uroša Pantića. Izvoli. Išla neka devojčica, pa je našla nekome kolače. Stvarno? Onda je našao zli vuk. Dobro. I rekao gde ideš, je li tako? A ona rekao idem kod bake, nego gde? Pa šta je pitao zli vuk? Daj mi malo kolača, a? Da. I pojeo je kolače? Da, onda se pretvorila da je baka. Ona je, stvarno? Da. I on pojeo kolače i zahrkao, je li? Da, onda je pojao baku. Ko? Vuk? Da. Pa kako je uspio da pojede baku toliko? Lepo. Aha, dobro. I zaspao. Da. I onda je došao lovac. Da. I sredio vuka. Da, samo ga upucao u stomak. Stvarno? I rekao, da. Baku izlazi, je li tako? Da, samo je izvadio baku i tomak. Stvarno? Da. Wow, kakva napeta priča. Da ti nama nisi ispričao možda Crvenkapu? Da. Bravo, jedan aplauz za Uroša Pantića. Ja sam zadivljen, Pantiću. Ja sam zadivljen i to strašno. Em si slomio ruku, em znaš priču o Crvenkapi. Dođi ovde, Pantiću, stani, parkiraj se. Nemoj opet da mi padneš na nos, je važi? E, dobro. E, sad samo da vidimo ovako, gospodine, kako se vi zovete? Aleksa. Aleksa, uzmite mikrofon, pitajte ga kako se zove, šta radi, malo radite i vi. Šta radiš za vreme leta? Idem na more. Stvarno, da. Jer ti je lepo na moru. Jeste. Jer ćeš da se kupaš. Da. Jer ti je sad slobodnije da ne ideš u školu. Da. A vidiš da se raspustio skroz. Kako je prezime? Pantić. Ne, on se preziva Pantić. Kako se ti prezivaš? Pantić. Kako se onda ti prezivaš? Pantić. Če? Sam malo, ja ne znam šta mi je. Izvinite, gospodine, kako se vi prezivate i zovete? Zovem se Aleksa, prezivam Pantić. Dobro, kako se vi zovete i prezivate? Pantić. Pa ne možete kad je on Pantić. Pa ja sam Pantić. Pa šta to onda znači? Da smo braća. E, pa onda jedan aplauz, bravo. Gospodine Pantiću, šta ćete vi da nam odrecitujete? Kad počne kiša da pada. Izvolite. Kad počne kiša da pada, šta rade deca, šta rade stari? De to se polje nestanu stada, a s krova dimniči. Šta rade šetači u parku kada se kiša slivan ispruće? Ribari da li tad bar kokrenu pravcu kuće? Kad počne kiša da pada i po asfaltu zazvoni, šta radi mača koji je baš tada u veliko miša goni? Čika li pile pod strehom kopca kad kiša se na dvorište sruči? Da plače žena kraj konopca, da prostrela je veš da suši. Kad počne kiša da pada, svi trče, krov ili streha, samo se ribe baš tada pod vodom zagrcnu smeha. Wow!
ja sam zadiljen. Koja škola, koji razred? Branko Ćopić, treći razred sad idemo. Stvarno? Treći razred, a već tako. Pa šta ćete vi biti kad porastete? Doktor Ante. Nauka. Kako mislite doktor nauka? Lijepo. A to naučnik neki, jel? Da. Doktor nauka, evo ga, budući pogledajte tamo. Koga ćete da pozdravite? Pozdravit ću mog drugara Luku. Dobro, pametno i humano drugari. A šta, Pantiću, i ti si teo nekog pozdraviš? Da. Koga? Sestru. Sestru, on samo sestru. Gospodin koji se zove i preziva? Mateja Kontić. Mateja Kontić. Kontiću, koju školu, koji razred ideš? Idem u školu Kosta Abrašević, drugi razred. Stvarno? Pošto si tako izrastao? Pa, naglo. Naglo, jel? Od jela, jel? Ne. Nego? Visok sam na tatu. Visok na tatu, ljubi ga. Tata, kaži ti meni, šta ćeš ti lepo da nam izrecituješ? Ne. Ajde. Ne. Nešto. Uzmi veliki ekser. Uzmi veliki ekser i oblak što nebom hita, zakucaj čvrsto nad gradom da nikad ne odskita. Uzmi veliki ekser, sačekaj da padne veče. Zakucaj Dunav za pesak da nikud ne oteče. Uzmi veliki ekser, pa kad završiš sve to, zakucaj avgust za zemlju, da uvek bude leto. Uzmi veliki ekser i radoću naoružan, zakucaj svaki osmeh, da imaš kad si tužan. Wow, jedan aplauz! Gde si to naučio? Kući. Pa mogu ti reći, šta ćeš ti biti kad porasteš? Futbaler. I ti futbaler, ja? A šta, kad bude košarkaško prvenstvo, da ćete svih tebi budete košarkaši, ja? Da. Ne, baš futbaler. Da. Koji ti je idol futbalski? Pa, ima više idola. Koji? Neymar, Ronaldo, Bale, Messi, Ibrahimović. Ima neki domaći? Domaći... Neću da te pitan za koga navijaš, to čuvamo, jel' tako? Znam, koga pozdravljaš, kaži mi? Ja pozdravljam svoje drugare iz škole i učiteljicu Branislavu Stojanović i drugare iz FK Spartaka. Kakav sad FK Spartak? Treniraš fudbal? Wow, mahni im tamo. Evo da budući šampion fudbalski. Jedan aplauz za on se. A selimo se sad u Brazil. Kako se mi zovemo? Miloš Stevanović. Miloš Stevanović, vidim da ste vi reprezentativac Brazila, jel? Kako vam je bio juče na utakmici? Dobro. Je bilo teško? Ne. Ono sa Neymarom me šokirao. Ozbiljno. Za koga navijat, inače? Za Juventus, ovako za Partizan. Aha, a što nosite onda dres? Ne, za Leonarda. Za Leonarda, da Vincija. Leonarda da Vincija. A ne, a ovo futbalera, izvinjam se. A imam majicu tu. E, bravo, momče. Kaži mi, koga ćeš da pozdraviš? Tatu i mamu. Tatu i mamu. A devojku? Ne. Dobro. Kaži mi, molim te, osim što imaš sve kopačke, sve ovako, dres, je znaš neku recitaciju i pesmicu? Pa, ne znam koju. Ne znaš koju, toliko i zna, ja? Šta ćeš ti biti kad porasteš? Futbaler. I ti? Je li ti treniraš? Da. Gde? U FK Spartak. I kako vam idu treninzi? Mislim, kako super. To? A? Super. Na kom mestu igraš? Šta radiš? U prvu postavu. Wow! I ja sam prvi. I ti, a? Ja sam ništa. Pa šta je ovo? Budući reprezentativci, a? Koja si škola? Osnovna škola Kosta Abrašević. Koji razred? Sad ću drugi. Drugi? Je može ja neka pesmica? Pa... Jesi suviše zaokupljen svetskim prvenstvom, a? Ne. Koga ćeš da pozdraviš? Pa pozdravim. Pa znam, ali još. Brat. E, pa tako. Znači imaš široko. Jel može pespića? Može. Ajde. Ne sam baš može. Pazi dobro ribaru, udića ti trza, odneće ti mekusu, ribica ti brza. Bravo, momče, jedan aplauz. I... Imam ovde još jednog momka iz naše postave. Kako se ti zoveš? Aleksandar. A prezivaš? Stevanović. Koji si razred, koja škola? Sad ću se, završio sam četvrti osnovna škola Kosta Brašević. I ti si Kosta Brašević, da imate tamo puno talenata, jel? Da. I ti treniraš možda futbol? Ne. Ne. Šta ćeš ti biti kad porasteš? Slikar. Slikar? Wow, pa ti si onda jedna druga vrsta talenta. Je, znaš neku pesmicu? Znam. Ajde.
E, makar kako počinje. Sve ostalo ćemo mi. Ajde, Kato, ajde, Zlato, ajde sa mnom, celer, brati. Ne mogu ti, gospodine, nema sjajne mesečine. Upalit ću tri fenjera, odvešću te do celera. U celeru jaka suša, ti si, Kato, moja duša. O, jedan aplauz! Uki njega! Koja ti je ta Kata? Pa, iz pesme. Odmah da nam pre... A, iz pesme, jel? Jer imao neku Katu tamo, a? Ne. Nema, u razredu? Ne. Neka Kata, a? Nemam, ništa. Nego ti strogo hoćeš da budeš slikar, jel? Da. Koga ćeš da pozdraviš? Pa, moje drugove i mamu, tatu. Jedan veliki aplauz za ovo malo društvo odabrano. Mahnite, vi ste sjajni i fantastični. A mi imamo specijalne goste. Evo, malo smo se odmorili i videli kako to izgledaju naše generacije, ali ovdje imam još dvoje drugara. Kako se ti zoveš? Filip. Dobro. A kako se ti zoveš? Sofija. Filip i Sofija. Sofija, kaži mi, molim te, ko te tako lepo sredio da je lepo? Mama. Mama. Je li te i ona oprala u veš mašini? Nije. Lepo te očešljala i tako. Sofija, koliko imaš godina? Pet. Tri. Koliko? Tri. Ja imam pet. Stvarno? A ona vidi dobro. Sofija, šta ti radiš? Sada si igraš napolju? Je voliš leto? Dobro. Imaš neku pesmicu? Imamo zečiće. Ti imaš zečiće. Više, on ima zečiće. Šta ti imaš? Nemaš ništa. Nemaš nikakvu životinju. Dobro. Filipe, kaži ti meni ovako. Koliko ti imaš godina? Pet i po. Ti imaš pet i po, jel? Da. Jel ti čuvaš Sofiju? Da. Kaži mi, šta ti radiš sad preko leta? Igraš fudbal? Igram se. Igraš se napolju, jel? Da. Lepo ti je. Jel ti znaš neku pesmicu? Nisi raspoložen. Koga ćeš ti da pozdraviš? To mene interesuje. Sve. Mahnim tamo. Mahnim. A ti, Sofija, koga ćeš da pozdraviš? Sve. I ti. Dobro. E, ovo je bilo samo uvod u nešto što ćemo mi sad vidjeti. A to je jedna čudna družina, vrlo zanimljiva. Pronašli smo je u Centru za kulturu Rakovica u okviru Beogradskog leta. Pogledajte, specijalni gosti. Tako je, specijalni gosti Maja Krasin i gospodin Milan Mića Matić. Izvolite, jedan aplauz. Jedno, je, da ste nas. Kažite mi, ja sam već najavio da je se sve to dešavao u Centru za kulturu Raković, je li tako? A vi nam sad pojasnite, Majo, o čemu se tu radi? Ja vidim da ovi momci i devojke drže frule. Da, to je besplatna radionica učenja frule i dvojnici. Imamo i jedan dečak koji će na dvojnicama da odsvira u okviru programa letnjeg besplatnog programa koji finansira gradski sekretarijat i ovo nam je već danas šesti dan kako smo radili, sutra završavamo. U okviru tog letnjeg programa besplatnog mogu da najavim da ćemo od 28. jula do 6. augusta da imamo isto taj besplatni program za sve koji su zainteresovani. Učit ćemo revitalizacija starih srpskih zanata, vez i tkanje i onda od 11. augusta do 21. augusta imamo razvoj srpske arhitekture i sve se to održava u istim ovim prostorima, prostorije kulturno-umetničkog društva Dimitrije Kuturović u Rakovici. Bravo, jedan aplauz, pa to smo te i da čujemo. Znači mi sad imamo šta da radimo preko leta, jel? Apsolutno. Da vam se javimo kulturno-umetničko društvo Dimitrije Kuturović, znači dole u Centru za kulturu Rakovica. Ajde sad samo nam ponovite, znači prvi sledeći program je? Prvi sledeći program Stari srpski zanati počinje 28. jula i traje do 6. avgusta. U terminu 2 sata radimo sa decom od 10 do 12 sati pre podne i sledeći je treća besplatna radionica od 11. avgusta do 21. avgusta razvoj srpske arhitekture. Evo, videli ste, vrlo zanimljivo, a tu je gospodin Mića. Mićo, kažete mi ovako, vi ste krivi što sad ovi momci i devojke imaju ove frule, jel? Pa da vam kažem, ja sam 60 godina svirao, putovao,
dobijao nagrade, a sad sam rešio da obučavam mladi naraštaj da sviraju tradicionalne narodne instrumente i da gajimo u našu lepu kulturu srpsku koju mnogi zaboravljaju. E, dobro, mi imamo tu i novinare. Ko će prvi od novinara nešto da pita? Ja ću. Ajde, izvolite, gospodice Aleksandra. Zašto ste baš izabrali frulu? Pa, izabrao sam frulu zato što je to jedan srpski instrument, pogotovo dvojnice, i to su instrumenti koji su jako lepi za sviranje, nisu mnogo skupi i trebali bi mladi da sviraju što više na tim instrumentima, a ne samo na onim klasičnim gitara, harmonika i tako. Da se ne bi zaboravili ti instrumenti, mi moramo da učimo mlade da vi to prenosite. Jer prvi instrumenti su bili frula i tako zašto su bili jeftini, pa mladi nisu mogli da kupe za neke skupe pare, nego su pravili frulice, pa svirali i to je tako ostalo do dana. Ivo, izvolim. Da li znate da svirate još neki instrument? Šta ste rekli? Da li znate da svirate još neki instrument? Ja sviram negde oko 6-7 instrumenta. Sviram dvojnice, frulu, okarinu, bas frulu, usnu harmoniku, gajde, duduk, eto to je. Bravo. Emilija, Lazo, Lazo imaš, dođi ovamo Lazo, slobodno pitaj sad sve što te interesuje. Da li je teško svirati na tradicionalnim instrumentima? Nije teško kad se nauči, a dok se ne nauči jeste teško, ali sigurno nisu teški za držanje, pošto su mali. Bas, harmonika i teže je nego vidite. Ali sve može da se nauči. Vidjet ću sad ovde kad budu svirali, imam bogami majstora koji vrlo lepo sviraju. Hvala. Evo, videli smo jedan aplauz, izvolite, vi sad odmorite. Majstor Mićo, možemo da ih čujemo? Može. E, da vam kažem, imaće malo treme, ali... Ali da imamo šta su to ne čuju ovo. Ali hvala. Imaju svi sluha i mogu da sviraju. Ajde, izvolite, jedan aplauz, ko će prvi, idemo odavde. Gospodine, kako se mi zovemo? Svetozar Šutić. Vi nosite dva instrumenta, vi dosim? Ja vam predam drugu da bi lakše držao ovaj posljed. Da bi lakše. Koja škola, koji razred? Završio sam sada četvrti razred, osnovna škola Branko Ćopić. Sad ovo prvi put da imate u rukama? I... Ne. Ajde, čuje. Usrenit ću vam pesmu, mislim, to jest kolo više, Žikino kolo. Jedan aplauz. Šta ste sad naučili? Pa, da. Dobro, a dvojnice? Dvojnice. Ajde da čujemo i dvojnice. Jedna pesma, jedna kola. Pesma je Svadbe stižu jesenje. Ajmo. I opet žike, ajmo. Majstore, bravo, jedan aplauz. Majstor si sam. Odlično, samo mi kaži, jesi ti sad počeo da učiš? Pa malo ranije sam počeo, sviram već 2-3 meseca. Ti stvarno sviraš odlično. Hvala. Mahni tamo, super si. Gospice, i vi svirate frulu? Da. Kako se vi zovete? Elisaveta Šutić. Elisaveta Šutić. Elisaveta, izvolite da čujemo vas.
ste došli na ideju da svirate frulu? Pa moj brat me je podsjetio da mogu i ja da imam talente da sviram frulu. Ja sam počela pošto me on podsjetio i rekao mi da zna da sviram frulu. Koji razred, koja škola? Osnovna škola Branko Čopić, završila sam drugi razred. Samo možemo da kažemo bravo, jedan aplauz, molim. Odlično. Došpice, i vi svirate frulu? Da. Ajde da čujem. Prvo će rudničanka kola. Bravo, bravo, bravo. Koji razred, koja škola? Završila sam treći razred, osnovna škola Ivo Andrić. Wow. Imam još jedno kolo, šetnja. Biće nam čas da čujemo, izvolite. Čekam. Jedan aplauz. Bravo, bravo. Gospodine, kako se vi zovete? Popović Luk. Ovo je nevjerojatno, mi smo oduševljeni. Izvoli, Luka. Hvala. Jedan aplauz, čisto kao suza. A kada si ti počeo? Pa ja sam svirao frulu od treće godine, ali ono, sam. Da, kući. A sad? I baš voliš da sviraš? Da, ono, sviram i klarinet u muzičkoj školi Vatroslav Lesinski. Bravo, bravo, ajde čujemo još jedan. Koji razred, koja škola? Završio osmi razred Ljuban Nadović, sad upisujem muzičku školu. Či, pa bit će čovjek muzični, to veliki talent. Da, vidim ja svaki ton čist. Gospodine, kako se vi zovete? Stepanović Petar. Petar, kad ste i počeli svirati to? Pa, ovo u radionici sam sad? Počeo. Pa da. A što baš frulo? Pa, pomislio sam da bi moglo da bude zanimljivo, pa eto i da probam i neki duvački instrument. Bravo, ti si pravi momak, ajde da čujem. Odsviraću divno. Šta čovjek nauči za kratko vreme, jel? Koji razred, koja škola? Sad sam završio četvrti razred osnovne škole Ljubane Nadović. Dobro, svaka ti čast. A ti kako zoveš? Luka je Uroš. Kaži mi, koji si ti razred, koja škola? Sad ću šesti razred osnovne škole Ljubane Nadović. Kad si ti ovo počeo da sviraš? Pa isto ovim radionica. Znači, to me interesuje, zašto si baš ti sad odlučio to da sviraš? Zašto mi se sviđa ovaj instrument? Pa čovjek je pravi. Ajde da čujem. Ovo
To si sad sve naučio ovako. Bravo, jedan aplauz, dođi ti, momče. Kaži mi, koji razred, koja škola? Prvo ime i prezime, dobro, samo okreni se te vidi sada njih milion. Božidar Lekić, završio peti razred osnovne škole Ljubine Nadović. Dobro, kad si ti počeo tu? Isto sve? Da. I što baš to? Pa, učinilo mi se, jednostavno mi se sviđa. A, pa dobro, dobro, dobro si odabra, ajde čujem. A, pričao su ti čisti tonovi, bravo. E, imate vi neki duet, nešto? Ima. Ajde, zajedno. Vas dvoje, jel? Da. Ajde, vidimo. Jedan aplauz. Evo vidjeli ste, dakle, kulturno-umetničko društvo Dimitrija Kuturović ne prestaje da nas iznenađuje raznim stvarima, posle onog sjajnog folklora, proletos, evo i sada, etno-radionice. Ceo leto imate priliku, javite se u Centar za kulturu Rakovica, tamo su oni, dakle, još jedan veliki aplauz, kulturno-umetničko društvo Dimitrija Kuturović, je! I evo, tragajući za letnim aktivnostima u gradu Beogradu, došli smo do Gabrijele Vasić. Ajmo jedan aplauz. A kad vidite Gabrijelu, onda znate da je u pitanju ULUS i Udruženje građana KOD. KOD, jeste. Gabrijela, redizajn znaka Beograda, mislim, šta se u stvari tu dešava? Pa, znaka, mi bismo volili da dođemo do tog znaka, ali ne možemo to tako lako da se usaglasimo i dogovorimo oko toga šta bi bio taj reprezent grada Beograda, preko kojeg bi zapravo svi ostali mogli da identifikuju Beograd kao svoj grad i svoje mesto, pa smo onda u potrazi za tim zapravo išli na različita mesta u toku ovih radionica koje traju još uvek. Bili smo do konaka Knjeginje Ljubice, na Kalemegdanu, do Banjičkog logora. Bili smo u nekoliko legata preko Muzeja grada Beograda i neke zapostavljene institucije koje, inače, da kažem, mnogi ni ne znaju da su otvorene za javnost nekim retkim danima, smo posetili i tu smo pokušali da dođemo do nekih motiva, nekih sadržaja koji bi nas inspirisali da zapravo kreiramo taj neki potencijalni novi vizuelni identitet kroz suvenire koje mladi sada ovde, da kažem, na radionici pokušavaju da izrade u formi idejnog rešenja i u formi nekih proizvoda. Ono što je interesantno, to je da mi zapravo, govoreći o kulturnoj tradiciji, spajamo neke elemente kulturne tradicije, kao što je recimo ručni rad, ali proizvodimo nešto novo, neki novi sadržaj, neki novi vizuelni materijal, identitet i proizvod, tako da recimo naše polaznici su izradili različite predmete, trenutno, znači, u fazi izrade su broševi sa motivima grada, znači Beogradska mačka. Jedna, znači, onako ulična priča, urbana, mnogi ljudi i imaju mačke u svojim stanovima. To je čak jedna dizajnerka nedavno, Tatjana Kuburović u Beo izlogu, izradila kao motiv za celu kolekciju svoju, ta Beogradska mačka, pa su još neki drugi dizajneri. Pa evo i Petra je došla do te ideje i ona voli mačke. Da izradi broš neobičnog oblika sa vezom.
Onda recimo ovde imamo motiv, ne znam da li se to prepoznaje, sa česme na Skadarliji. Mhm. Znači, Skadarlija kao bohemsko mesto, ali s druge strane opet imamo ovaj motiv koji je deo fontane, koji bi opet mogao neke ljude, da kažem, samo kad vide to da podsjeti na nas Skadarliju. Imamo još jedan broš, to jest bedž tamo među ovom kolekcijom koja je dole na po ovoj klupici, gde je takođe izrađen, da kažem, taj motiv Skadarlije. Budući da je Skadarlija jedan od repera tog starog Beograda i Bohemska četvrt, mesto umetničkih dešavanja, a imamo i Kalemegdan, jedna nova interpretacija Kalemegdana, Kalemegdan ne kao zidine, ne kao mesto boja, istorije i tako dalje, nego Kalemegdan kao mesto na kojem... Gde hranimo veverice. Gde hranimo veverice, jeste mesto na kojem se igramo i koje je prosto jedna fantastična interpretacija naše najmlađe polaznice, Katarine, i njen je to prvi rad u vezu i prosto fantastično, jedan pozdrav i za Katarinu i za sve naše polaznice. Ali ono što je najbitnije, znači, to je da, ja bih volao da one nešto kažu, ali iz mog ugla kao pedagoga, to je da su oni prošli jedan proces i prolaze još uvek proces koji njima omogućava da razmišljaju na funkcionalan način. Šta to znači? Da, recimo, sad kada izrade jedan ovakav predmet, oni će moći da rešavaju razne druge kompleksnije probleme u životu i druge situacije koje nisu konkretno vezane za izradu nekog umetničkog proizvoda. Ali će moći da osmisle te procese, da vide korake koji su u tom procesu bitni i da na neki kreativan način odreaguju nekoj nepoznatoj situaciji. Znači, kroz ručni rad učimo bukvalno da rešavamo i životne probleme i neke druge situacije. To sam imao prilike da vidim, mada moje opšte mišljenje je da su sve radionice tipa dizajn preko leta strašno posjećene, strašno atraktivne i na kraju vidimo baš dobre rezultate. Da, jesu. Ne mogu ja da popričam malo s njim. Da ne, izvolite. Gospice, kako se mi zovemo? Zovem se Ankica Kostić. Ankice, ajde, prvo da vidim, šta je tebe naterala da dođeš na ovu radionicu? Zato što u slobodno vreme volim da crtam i dizajniram. Mm-hmm. I da li to znači da ćemo mi jednog dana gledati izložbu čuvene dizajnerke Ankice Kostić? Moguće. Ovo je čuvena dizajnerka koja se zove? Petra. Petra, Petra, dođi malo ovamo. Samo mi kaži, kako si ti odlučila da dođeš na ovu radionicu? Pa, završila sam srednju grafičku školu, pa sam i tu već imala neko iskustvo u tome, a i crtam kao hobi, tako da to me je privuklo. Da ti značio malo sve preko leta, je? Jeste, pa da, zato što uglavnom preko leta, šta ja znam, nema baš nešto mnogo da se radi. Tako da je ovo baš bilo... Ovi dizajneri nikad ne miruju. To je to da ih pustiš da se odmore, nema šanse. Jeste. Idemo dalje. Ti se zoveš? Ja sam Aleksandra. Ja te već vidim kao dizajnerku. Ja? Hvala. Kaži mi, koliko godina imaš? Imam 17 godina. I? Sad ću da krenem u treći razred grafičke škole. Dalje. Ovo sam došla zbog nekog novog iskustva i da steknem neke nove prijatelje, da se družim i ovde sam po prvi put naučila da vezem. To je mi je bilo najbolje. Da. I tako. Najmlađa je? Katarina. Koliko ti imaš godina? 11. I? Šta te čeka? Dizajnerska škola, grafička, šta? Želim da budem modna dizajnerka. Modna dizajnerka, jel? I šta, ti sad napraviš nešto i sad to menekeni nose, jel? Da. Odlično, bravo. Jedan aplauz, molim, za ovu sjajne devojke. Gabriela, samo još da vas pitam, jesi završava to? Šta se sad dešava? Pa, do utorka, ali mi nastavljamo jedan deo programa preko interneta, pošto će neki od njih koji su, da kažem, malo vični tim grafičkim programima, kao Petra, Aleksandra, Uroš i još neki polaznici, Milica, koji su malo stariji, idu u te umetničke škole, oni će raditi na tome da izrade svoj font, da izrade neke još proizvode koji mogu da se štampaju, pa ćemo onda to promovisati u Parobrodu u toku, u kraju, krajem avgusta kao izložbu.